Tiču, upali ovdje što više svetla. Ovo mi je sve svetla. Pa dobro. Jedna pesma je iz mraka. Ajde. Pesma iz mraka. Ajde. Pevaj mi to. Kada voliš, kada voliš, osjetiš, osjetiš, moje mraka, moje mraka. To je pesma iz mraka. To je sveti, to je mraka, to je mraka, to je sveti, to je sveti, to je mraka. Tamo je Peđa, nema veze. To je sveti, to je mraka, to je mraka, to je sveti, to je sveti, to je mraka, to je mraka. Kristi tek. To je sveti, to je sveti. To je mraka, to je mraka, to je sveti, to je mraka, to je mraka, to je sveti, to je sveti, to je mraka, to je mraka. Njena pesma nekada je. To je sveti. Autorski rad, tražit ćemo zaštitu prava. Ne možemo zaštititi zaštite prava. Ne mogu, a? Vaša zemljica, ne postoji način zaštita, sem da ovaj... Da je jedna pesma paka. Ajde, drugu pesmu. Neku novu. O, grokoki, da je prava princeza. O, grokoki, o, grokoki. Moja noć, moja se sveti na sveti. Čekaj, ajde nešto. Akata. Gledaj u kameru, gledaj u kameru. To je svetis. To je svetis. To je mraka. To je mraka. To je svetis. To je svetis. To je mraka. Super ti je pesma. To je super pesma. To je svetis. Toda leti moja noć. Moja noć. To je sveti moja noć, moja noć, to je sveti moja noć, moja noć, to je sveti moja noć, ona sveti moja noć, moja noć, ona sveti moja noć, moja noć, ona sveti. Matava mi sveta, sveta. Prva, te pevaš u kameru? Pevaš u kameru? Jeste, još ste mi zadovoljili. To sveti, to sveti, to je mraka, to je mraka. To je sveti, to je sveti, to je mraka. Ja piska moća, moja moja sunce, sveti, sveti ste moj. Tata je ti, volite, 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 sveti, volite, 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 sveti, volite. Volite, volite, oto sveti, volite, volite, oto sveti, to sveti, volite, sveti, ostavi, sarati, o sveti, tu ti, ata, ata. Evo, izdržala je 15 minuta da ne zove. Pa ne znam, zato što treba... Znaš da je poenta? Oni su bili... Ti, ti, u ti, ti, a
kao i naši, ne garantujem da, je ti to, da neće ostati gledati. Gdje si mi i ti mene? E on za, to je za... Istanbul apart. Ili Rimu, rade tu operaciju. Kontrola za apart. Ti ljudi svoj apart. To je moja tašina. Istanbul inače rade, ti u gama novosti.